prijemni ispit Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, godina 2018. Radimo drugi zadatak. Data je kvadratna jednačina 4x na kvadrat minus 2 puta što množi a plus 1 puta x plus a jednako 0, gdje je a realan parametar različit od 0. x1 i x2 su rešenja ove kvadratne jednačine, tada treba odrediti pod a vrednosti realnog parametra a, tako da je 1 kroz x1 plus 1 kroz x2 jednako 1. Iz Vietovih formula za rešenja kvadratne jednačine znamo da je x1 plus x2, dakle zbir rešenja kvadratne jednačine, zapravo minus b kroz a. Minus b kroz a, kako već je b negativan, dobit ćemo samo 2 što množi a plus 1 kroz 4. I kada skratimo dvojku i četvorku, x1 plus x2 je a plus 1 kroz 2. Također, iz Vietovih formula možemo izračunati i proizvod rešenja ove kvadratne jednačine, pa je x1 puta x2 zapravo jednako c kroz a, odnosno a četvrtina. I sada ćemo na osnovu ovih rezultata rešiti zadatak pod a. Dakle, vraćamo se na početnu relaciju, sa leve strane ćemo sabrati ova dva razlomka. Zajednički će biti x1 i x2, a u brojiocu x2 plus x1. Dakle, ovo bi trebalo da bude jednako 1. Zamenit ćemo vrednosti zbira, odnosno proizvoda rešenja kvadratne jednačine, i dobiti a plus 1 kroz 2, pa sve ovo kroz a četvrtina da je jednako 1. Naravno, možemo skratiti 2 i 4, u imeniocu će ostati 2 i oslobodit ćemo se odmah dvojnog razlomka, dakle pomnožit ćemo spoljašnje i unutrašnje članove, tako da dobijamo zapravo da je 2 što množi a plus 1 kroz a jednako 1. Kako znamo da a nije nula, mi ovu jednačinu možemo pomnožiti sa a da bi se oslobodili razlomka. I naravno, s leve strane je sada 2a plus 2, a sa desne strane 1 puta a je a. Kada a prebacimo levo, a ovu dvojku prebacimo desno, dobijemo da je a jednako minus 2. Dakle, ukoliko je a jednako minus 2, tada je zadovoljena relacija s početka zadatka. Dakle, uradili smo zahtev pod a, ostalo je da uradimo zahtev pod b. Ovaj zahtev glasi da su rešenja jednaka. Naime, rešenja kvadratne jednačine su jednaka ako i samo ako je vrednost diskriminante jednaka nuli. A vrednost diskriminante je naravno b na kvadrat minus 4ac i prosto ćemo izračunati diskriminantu. B na kvadrat je 2a plus a, slobodno ću pisati pa na kvadrat. Ovaj minus namjerno nisam pisao jer i da ga pišem posle kvadriranja taj minus će biti plus. Dakle, b na kvadrat minus 4 puta ac je 4a i ovo mora biti jednako 0. Neću kvadrirati, zapravo moram kvadrirati ovu zagradu. Prvi na kvadrat je 4a na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi, 8a plus 4 minus 16a je jednako 0. Naravno, kada saberemo plus 8a minus 16a, dobijemo 4a na kvadrat minus 8a plus 4 jednako 0 i možemo skratiti jednačinu sa 4, bit će jednostavnija i glasit će a na kvadrat minus 2a plus 1 jednako 0. Ovaj izraz naravno predstavlja kvadrat binoma, a minus 1 pa na kvadrat je jednako 0, a kvadrat izraza a minus 1 je 0,
kada je sam taj izraz jednak nula, odakle dobijamo da je a jednako 1 i ovo je rešenje zahteva pod b u drugom zadatku. Hvala na pažnji, pozdrav!